I pozdrav svima ljudi, s vama opet sebe Nemerlad. Mi ćemo danas snimiti jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Znači ovo je naša prva epizoda Minecrafta na ovom kanalu, Minecraft serijal. Neću više, hoću, ali neću tako često snimam tutoriale. Malo ćemo i da preživljavamo, normalno. Sve tu. I ovo je naš svet preživljavanje. Znači inventori nemam ništa. Ovo delo nemam ništa, znači normalno preživljavanje. Prvo što će da radimo, da idemo u opcije i upalit ćemo zombije. Jer je glupo da igramo bez zombija. Prevaranje. Samo trenutak. Da isključim, malo smanjim distancu za gledanje. Da mi malo lepše radi Minecraft. Gdje su vi? Fajno. Idem da nađem nešto. Bude kako velika planina, brat. Bijum neki. Pa se razbuca sad. Brate, šta je ovo? Ne znam, gdje je to ovo, brate? Ovo lagovi, brate, nije. Bravo, brate. Pa se zaglavio da mi izlazi iz vode. Koji lagovi ljudi, brate, gledalo gdje kraja lete u vladu. A zašto ne govorim? Kako me nervaju ti Minecraft lagovi, brate? Svinjo. Ovdje svinjo. Ma da, vrat, svinjo. Što sam onda upalio ovo sve? Gdje? Što sam da vidio? Ne konta, brate, kako ne krave tamo lete. Mora da... Mene ova planina užasno nervira. Jer ja ne mogu nađem ovcu, ne mogu nađem krave, ne mogu nađem ništa, ne mogu nađem šta. Gdje, evo su to krave. Sigurno se mi uči to biom, brate, onda sam mislio da krave lete. Come on, you fucking cow. Calm down. I don't wanna hurt you. Je, tu imamo pećinu. Evo malo iskopamo drvo akacije. Ovo nam je dobro za sada počnemo. Trebam još jedno klanje za kamp. Idemo da pretvorimo ovo drvo. Idemo kamp. Idemo samo do ove pećine, malo iskopam kamen, ono pravim sekiru, kopam još drvo i zato ćemo da budemo s ovima u peći.
Sada pravimo sekirče. Pravimo štapiće. Pravimo krampić. Sekirče za nas kupamo crafting. Onda drvo. Vidite kako posao ide brže. Još drva. Živjet ćemo tu dolu u pećini, stavit ćemo malo osvjetljenja. Zatvorit ćemo se, jer ako se ne zatvorimo, tu nam se spavne neki kriperi, pauci, skeletoni i ta mafija. Slabi smo. Pravimo još drva. Nemoj da baguješ. Jo, mrak. Pa ja sam mrtav, dečko. Beži, pećinu. Ima neko kao više na vrhu. To je bilo moćno. Nemam da peći. Na vrhu. A možda im bude kao neko utočište. Sad ću se zatvorim. Češ da čutiš ti? Ne treba meni komentator neki koji će da mi melje. Ja snimam video i snimam ga za sebe. Ovo mora isto zatvorimo. I sad možemo napraviti kućicu. I se malo spunio. Da, ovo je kao taj mali prolaz. Ovo možemo sad sve dokopamo. Možemo ovo ovdje dokopamo. Imamo neko peće. Možda vidimo šta baš ima dole po pećinu. Ako ima neki prolaz. Ajde, zatvaraj se. Zomba. Ne se čuje zomba. Valim se dalje. Dobro, sad imamo neku malu kućicu gdje možemo privremeno da živimo. Možda ovo mi se sviđa, neko volim da živim u pećini. Ajmo malo sve im ovo vidimo da bude neka packa. Da ne bude trug. Ja, oči mi svrbe. Možda i ne vidite, ali šta da radim, tako mi zadesilo, morao sam da se uvučem u ovu pećinu. Ovako ćemo stavimo, tako bolje. I
Sad je ovo naše utočište, neka kućica. Ali nemam nikakvo osvjetljenje da stavim. Ima još da gori da vidim. Ja, mogu da iskorim. Ja, da. Sad ćemo mi imamo osvjetljenje, ljudi. Kao što sam sačuvao samo i desak od akacije. Sad ćemo imamo... Ne, ovo ide gore. Sad ćemo imamo kelko. Napravit ćemo nekih... Ispržit ćemo svih 7 komada bolje. Evo onda kad ispržimo svih 7 komada, stavim svuda pomalo. I imamo kućicu s osvjetljenjem. Ne, kako sam glup. Ajmo. Tu torč. Andrej, mora da vidiš kako je napravio. Imamo ovdje 2 baklje. Još malo mi baterija prazna, još malo prekidamo video, još malo sve to. Daske skupimo, napravimo chest. Vozajte li tu? Niste pozvali se ovdje. Rekao mi je Ivan da ti kažem, Andrija. Uvijek kako smo lepi. Imamo malu opremicu ovdje, imamo malo utočište ovdje, vidite. Lepa kućica. Ovdje visoko je skakanje za densovanje. Kreizovanje, densovanje. Šalim se, ljudi. Mislim, ljudi, to je bilo to što se tiče ove Minecraft epizode. Hvala što ste gledali video. Mi se vidimo vrlo uskoro, još mnogo videa, tutoriala, video snimkova, specijala, kako god. I moja želja za sad jeste da dobijem silver play button, znači to je ludo, treba mi 100.000 subscribe-a za silver play button, a imam tek 1 subscribe. Ništa, ljudi, to je bilo to, evo ponovno ponavljam. Hvala što ste gledali, vidimo se vrlo uskoro, pozdrav!